a domaći i škola neka čekaju. Ne smaraj, pusti me. Dijete moje, neka ti je Bog u pomoći. Majka sam Devet Jugovića. Samo sam jedna od toliko majki koje su sinove i muževe ugradile u srpsku zemlju i u vas, buduće očeve i majke. Nisam sama. Iza mene i ispred mene su sve srpske majke. E, pogledajte ko je došao kod nas. Knjeginja Milica i monahinja Jefinija. Nas najviše zanima kako ste preživili kosovski boj. Pričajte nam o tom periodu vašeg života. Nisam znala kako i da li ću moći voditi državu dok mi sine odraste i ne preuzme obaveze na sebe. Šta sam mogla? Da zažmurim i bezvoljno se predam? Svakako ne. Žrtve i odricanja bila su velika. Prvo sam svoju kćer, Oliveru, dala za sutanju, Bajazinu. Kako svoje hrišćansko dete da dam u čadu drugoj veri. Ali zarad mira i Srbije i to sam mogla. Učili smo da je i vaš muž hrabro poginuo. Kao i mnoge žene mog vremena zamonašila sam se. Velikog udjela imala sam u Stefanovom obrazovanju. I svima nam je potrebna pomoć tvoja, te se molimo. Moli se za jedničkom vladike, za voljena ti čeda i za sve one koji su ju barju i vjerom služili. Ostavili prvu žensku školu u Brnjacima. Obrazovanje i vaspitanje devojaka je mudar i ozbiljan korak za vaše vreme. Zahvalni smo vam što ste svojim postupkom pokazali čemu treba da teže buduće srpske majke. Hvala, mila moja deco. Posebno mi je drago što to umete da prepoznate i cenite. Učila sam ih našoj veri da budu poštene i kulturne devojke, da svi budu ponosni na njih. Naravno, učila sam ih i da vezu, da pišu, da pevaju strane jezike, jer sam imala želju da budu obrazovane i duhovno osvješćene. A vi, prelepe ste. Pogledajte samo kako imate lepa i negovana lica, divne kose, tople i bistre oči. Čuvajte Boži lik u sebi. Mi vas volimo, draga naša kraljice. Molite se za nas. Vi predstavljate za nas pravu srpsku majku. Oprostite, predobre majke, što smo izgubili. Ne znamo, ko ste vi? E, deco mila, nemojte se izvinjavati. Malo ih zna za mene, ali svi znaju za mog Stojana, sada već velikog i svetog Vasilija. Ja sam Ana Anastasija Jovanović, majka svetog Vasilija Ostroža. Majko, a šta vas je dovelo kod nas? Želela sam da vidim kakav je svet, deca, posle toliko vekova. Kako ste se branili za tim poteškoćama? Moj Stojan je imao 11 godina kada je otišao u manastir, kod svog strica, igumana Serafina. Nisam htela da dopustim da ga Turci odvedu u Janičar. Kako da ono što sam rodila, gajila i u Hrista obukla mogu dati strancima, onima koji su naš narod pokorili i Hrista kidali? Ne! Kako biste nas posavetovali? Šta biste rekli vašem Stojanu da je on ovde sada među nama? Deco, okruženi ste vrednostima koji su nekada bili sramota, a danas se svi u toku, u novac, pohlepu, laž, i samo da nam je što više, i samo ja. Bacite to, ne treba. Oprostite, a ko ste vi? Niste iz ovog vremena. Kneginja Ljubica, supruga sam očeva kneza Miloša Obrenovića, sa kojim sam imala 8 dece. Kad se kaže kneginja, čini se sve lepo i bajkovito, ali u životu nije se tako teklo. Želja da budem dobra majka i da ispuni sve dužnosti supruge takvog vladara su me održali. Nije bilo lako ni sa Milošem. Dosta je žena bilo oko njega. Sve to trebalo istrpeti. Kako ste sve to izdržali? Moja snaga su bila moja deca, koja su se savila oko mene. Iz Milošta su me zvali Naka, to me je radovalo. Jer sam znala da ću uvek biti tu uz njih i oni uz mene.
Ko ste vi? Odakle ste? Zovem se Milunka Savić. Tu sam iz tvog kraja. Selo Koprivnica, okolina Raške. Vi ste sa svojom pričom ušli u istoriju. Spričite nam nešto o tome. U rat sam se prijavila kao muško. Odsekla kosu, zavila grudi i obukla muško odelo. Imala sam svoju ćerku Milanu i othranila sam tri usvojenice. Milku, dete koje sam našla na železničkoj stanici u Stalaću, Radminu Višnju, moju sestru Dujaka, Zorku, siroče iz Dalmacije i još 32 dece. Koje odlikovanje vam je životu bilo najdraže? I pored svih ovih odlikovanja, najviše mi je prijalo to što sam bila srpska majka. Majka svog i dece koju sam podizala. Pa i vama sam majka. Borila sam se za vašu budućnost koju vi isto drugima treba da krčite. Šta ti je dete danas? Zašto me ljubiš? E, mama, gde su ona tvoje projice od jutros? Dobro su, baš su cool. E, i oprosti mi za jutros. Kakav ti je bio danas u školi? E, to ću tek da ti pričam.